Dobar dan, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u moju kuhinju. Pozdrav svima koji prate kanal Kuhinja Valentina Mašković. Kao što vidite, ispred mene imam pasulj. Ja sam prethodne večeri potopila pasulj u vodu, pustila ga da proključa jedno 10 minuta, prosula tu vodu, nalila drugu vodu, još jedno 10 minuta je proključila i onda ostavila da odstoji u toj vodi normalno ceo noć. Sad sam oprala i on je spreman da možemo da kuvamo pasulj. Šta ću ja danas pripremati? Evo, već se bliži Sveti Nikola i ja ću pripremiti pasulj, posan, Sveti Nikolski. Kažu da je on najlepši i najukusniji, ne znam iz kog razloga, ali zaista je najukusniji, a pripremit ću ga po receptu kako ga je pripremala moja majka i kako ga ja pripremam, pa nadam se da će vam se dopasti, da ćete probati i vi da tako pripremite pasulj i verujte, bit ćete oduševljeni i njegovim ukusom, a i vaši gosti ako slavite slavu. Ja ovde imam kilogram pasulja, a vi možete odrediti koliko vama treba, možda 500-600 grama pasulja. Ja sam uzela kilogram pasulja. Imam tu jedan list lovora. Ko ne voli lovor, ne mora stavljati lovor. Stavit ću u posudu, gde će da se kuva na tihoj vatri, na tihoj temperaturi. Nalit ću ga normalno vodom. Dolit ću još vode, jer pasulj treba da bude onako jedno, kad bismo merili prstom, znači do zrna pasulja, znači još jedno dužinu kaži prsta da bude preko toga voda. I jedino što ću dodati prilikom kuvanja, to je vrlo malo ulja. So neću dodavati ništa i uključit ću, kao što rekoh, na tihoj temperaturi da se on lagano krčka i da se ukuva, a da se ne raspadne. Znači, ne na jakoj temperaturi da bi vam se pasulj raspao, da ne biste mogli da napravite prebranac kakav treba za slavu ili možda ćete ovako pripremiti za vaše ukućane. Kao što vidite, pasulj se skuvao, a ostao je ceo. Nije se raskuvao, jer na tihoj temperaturi je kuvan. Preručit ću ga u ovu zemljanu posudu, baš da me eto tako podsjeća na te starinske recepte i na starinsku pripremu ovako posnog svetinikolskog pasulja. Ako preručila sam pasulj, tu imam suvu papriku. Može i bez nje, ali mi je volimo. Imam tu avan i ovo, kako mi zovemo, tucalo, da tu ovu papriku malo istučem i dodam kasnije. Od začina jedino što ću da koristim to je suvi začin, so, crvena začinska paprika, biber i normalno ulje. Sipat ću jedno 200 ml ulja. I na tom ulju ću propržiti negde oko 700 grama luka, što crnog luka, što prazi luka. Znači kombinaciju ova dva luka, ali normalno prvo ću to saseckati sitno, a možete i malo krupnije, ko voli da oseti luk, može ovako samo na pola da podeli. Ja ću ovako na četvrtinu i izrežite.
Znači, osim prazi luka, dodat ću i crnog luka, sve zajedno otprilike oko 700-800 grama vam treba. Jer ovdje nema mesa, ovdje preovladava pasulj i onda je dobro da ima dosta luka, jer onda je baš onako jedan izuzetno lep ukus pasulju. Kao što ste vidjeli, ja tu nisam dodala ni šargarepe, ni celera, ni paškanata, ničega. Baš treba da dominira sami pasulj sa lukom. Stavit ću to i pustiti da se lepo proprži. A za to vreme uzet ću malo da ulupam ovu papriku koja je, kao što vidite, ispečena. Kažem, može i sa njom, a može i bez nje. Lepo bi bilo da imate bar 1 do 2 paprike, izuzetan ukus daje ovom postnom pasulju. Nju sam malo ovako u rerni zapekla. I onda, ako imate ovako nešto ili... Ovako, kao što vidite, u samom luku nema dosta ulja, jer ulje će mi i kasnije trebati, pa da ne bi bilo previše ovdje. Ja ću dodati 1 čašu vode da bi luk smekšao i da bi se lepo ovako prodinstao sa vodom. Kao što vidite, luk se ispržio, prodinstao i prelit ću ga preko pasulja. Ja ću to lepo skinuti da bi iskoristila ponovo isti tiganj. Nakon što sam dodala luk, dodat ću ovu papriku. Gledajte ono gdje se, ako budete našli gdje su sitni komadići. Onda ću staviti začine. Od začina ću dodati so. Začine normalno dodajete po svom ukusu. Dodat ću suvog začina. Ovdje nigdje nismo dodavali niti soli, niti ičeg, ni dok se kuvalo. Ja mislim da će biti dovoljno. Dodat ću bibera. I sve to lepo sjediniti. Promešati sve to lepo. A kao što vidite, ja sam to lepo izmešala i poravnala. A sad ću ponovo u tiganj sipati jedno 100 ml ulja. Uključit ću i naseckat ću jedno 2 do 3 čena belog luka, zavisno od veličine, a i u zavisnosti koliko ćete normalno kuvati pasulja. Sitno iseckajte beo luka. Kao što vidite, u ovoj zapršci nema brašna. Brašno se ne stavlja. Samo da zamiriše luk. Stavit ćemo 1-2 pune kašičice začinske crvene paprike. Izmešat ću i preliti preko pasulja. Ovo mi se dorekle, što bi rekli, završava naša priprema. Lepo rasporedite ovu zapršku. Iako normalno kuvate u zemljanoj posudi,
Sad ću tek uključiti da se zagreje na 200 stepeni, a ako kuvate u nekoj šerpi, onda već uključite da rerna bude vruća na 200 stepeni i normalno zapecite pasulj. Verujte, ovaj recept ja ne menjam, to je taj svetinikovski pasulj koji je, verujte, najslađi, zbog čega ne znam, možda zbog same pripreme, a možda i zbog samog tog praznika, ali uglavnom je bude najlepši. Pa, hajdemo u rernu da to zapečemo. Negde oko pola sata i bit će gotovo. Evo, nakon 20 minuta pasulj je gotov. Moje preporuke su svima da probaju ovaj način pripreme ovakvog jednog pasulja. Eto, to je jedan starinski način pripreme, a verujte, po meni i jedan od najukusnijih. Prebranac, ili kako ga god budete nazvali, ja ne znam zašto je najukusniji za vreme ovog praznika. Kao što rekoh, da li zbog pripreme, da li zbog samog praznika, verujte, ovako skuvan, ne verujem da će vam ostati išta od ovoga. To je bilo za danas, dragi moji prijatelji. Vidimo se u narednom videu sa nekim drugim receptom, a do tada pozdrav iz moje kuhinje svima koji prate moj kanal i jedno veliko ćao, prijatelji.